A znači, početak je istorije Nemanjića. A tu su tri glave. Stefan Nemanja, Vukan i njihov otac. I nakon toga, Stefan Nemanja, uz pomoć Bugarske ili Bosne, nemam pojma, mislim Bugarske, vratio svoj prestor. E, i nakon toga... Danas je Hero Dirt. Zagrevamo se, evo ga ovaj skok. A, nas su marihuana. Molim? Da. Okej. Okay. Evo ga, prvi put u životu je spustio sedište, znači će probati da skoči. Bravo. Jel snim? Da. Ovako čuješ, znači ima jedan skok koji ti je bukvalno... Mogu to da se zaobiđe. Ne, ne može se zaobiđe. Visine je kao onaj, recimo, kao onaj prvi na FF-u. Ono što si skakao kad smo te... Kad si skakao prvi drugi, pa ono. Da. Te su te visine, ali odmah poslije ide jako veliko skretanje, ono baš na... Ja ću morati brate sve... Znači, ako ideš iza mene i sad treba da to dropaš. I onda odmah koči, ne, ja ali ne naglo, nemoj da kočiš naglo. Koči polako. Ako moraš naglo, moraš, ali samo znaš ako zakočiš naglo, klizaš. Ajmo, prati me. Ovo je okej, okay, može da se rola. Može da se rola, ovo ja ću skočiti. Izvijem ti ove brmove. Ovo je skok, nemoj da skačeš. Ovo nisam još izučio skok. To je novo. Samo polako i nemoj da kočiš kad skrećiš. Ne ovdje, a... Uvek promašim. Ovo je isto novi brm. Opa, klizanje. Ovdje je sad jedan mali skok i onda ide veliki. Dobro. Evo ga taj! Dobro. Koči, koči, skreći. Dobro. Idemo. Opa, kako je klizava. Polako ovdje. Rupe. Uf, ja kočnice za vrh. Ne mogu da stanem. Drži. Sad ovdje uve padnem, ako je blato. Dobro je. Ima se sreće. Nije strašno niko blato, ali još uvijek. Driftam u krivine. Ovdje se će ovaj grok. Tu nas čeka Viktor. Opet drift u krivinu. Hoćeš? Ne, penjemo se. Sad, krenuli smo odmah. Ja mislim da je tvoj drugar pao. Evo, jedva mogu da stanem na ovoj stazi. Znači, ono je bukvalno je sve blato. Znaš? Ajde, hoćeš, dropaš. Ajde, čekaj, samo se ja sklonim. Mislim da sljedeći put bi možda imao ovako da ga dropa. Šta misliš? Ne, ne, ja ću sljedeći put, ali ću da idem prvo sporije, da sletim ovdje da ga kejsam. Recimo tu negdje. Polako, koči, koči, si pao? Si pao? Nisam pao, ali sam, nešto mi šlajpao, brate, dobro. Okej okay, sve. Nije ti kukla guma, pa dobro si. Što hoćeš? Ajde, skači! Ajde! Ja mislim da si treći da pogibio. Šte bro? E, zabio, imaš ono da je ti rekao u blatu? Da? U mi je ušlo blatu. Ajde, Viktore. Alo, snimi ako umrem da lepo... Pa GoPro snim. Go... Eto ga, taman. Pa da, taman da vreme. A, ovdje sam posljednji put sedao na Enderu. Kad ja Aleksa trebao da skoči. I skočio. Ali drop izgleda toliko malo na snimku, pa ono, znači, garant, gle. Znači, ovdje izgleda malo, ali treba se sletiti tamo, skroz dole, posle put. Idi pre! Pukla je grana. Treba se sleti skroz tamo dole, posle puta. Ajde, Viktore, jednom pa nastavi do kraja staze, okej? Okay? Da, da, ovo je zadnji spust. Ajde. Ovo
Zvonit će se kad ajde, kreneš. Ajde, čekaj, vidim taman odakle će Viktor da krene. Ja mislim da neće nam bude. Ha? Mislim da će padne. Ne, neće. Gle. Ja mislim da će. Neće pasti. Čekaj, da skočim baš. A ne, padneš. Tu iza mi patike, ja debil obu kuku. Obu. A dobro, šta? Ajde, Viktore. Mogu se sam trčanje ovdje iz one staze. Ček, ček, evo ga, ide. Ivo, ide. Ide. Snimaj. O, o! Ko je gotovi? Ladno je preživeo, ladno je preživeo. Ajde, vozimo dole. Kako ima sreće, čovjek. Ja ti kažem, vidi sporo, lik, ne znam, nisi više sporo. E vidiš, to se bojim da mi se desi, zato moram, kad bude suvo, ono, skoro suvo. Ček da prođem, ček da prođem, ček da prođem. Onda imaš jedan skok, zaobiđi ga. Svaka čast. O, korenje, korenje, beži sa stacijama. Aaaa! Klizam. Klizam. Volkswagen je nabuđen ovdje. Izvijem ti te kočnice.